43. je kapitulacija bila, italijanska. Onda su šli, još se im morala voziti, sa voli i s vozom, tu su bile Donje Zilja, tu su bile 3 hiše zabezecali. I mene su primili i vole, i še jednoga tu dole kuma mojega Šadna iz Kršmara. Onda su natovorili gore kupre kaj su imali i vinicu. Vinice su bili tu Italijani. I da naši, da naj viničani počakaju, da bodo skupa šli. Mislim, naši zilski. Tu su bili financari pri nas. Tu su bili, to su svi šolani bili. Jer su ženske lovili, Božu mater, i novac imali i svega Boga. Pa im je kaj ratalo primet kako žensko? Kako je bilo s tem? Bilo je i za Italijanu je ostalo 6 otrok, tu Zilja. 4 su pomrle, 2 su dvojčice ostale, su dvojke bile, su od Mitske. One su neke u Kranj prošle tam, meni se zdi da živi još še danas. Še danas se dve žive i poročene su i to. A ovo drugo je pa pomrlo, znate. Pri Hajduku, kod deca. pri Cvaru, pri Župu, to je pomrlo. Kazam je moralo. En je tam po domače se iše, Hajdukov bil, Lojze mu bilo ime, znači. Već par let bil star. Je nogo su mu otrovale. Rdeće lasi imao. Da, onda se tam po vrtu se kotačala i ovo i mene, moja noga mu je na živo gnjila. Iz tega je mrlo. A da je ostal živ, ta Lojze, da je ostal živ, ne bi bila propala posestvo kod propada. No. Kako je bilo s temi ženskami pol, če so se... Če so partizani lovili, ne bi ga opet produžili. Kaj so? Italijani su prošli, partizani su došli bolje. Da, ampak kaj so kaj te ženske pol imele, kaj so jih kaj... To ni bilo nič, ni suna, ni nič. Ene so se izselile, ne? Kaj? Ene so se izselile, ne? Da. Ameriko, Kanado so prošle, ne? Ja, ova Žugova. I Hajdukova. Da, i Hajdukova tudi, sad su pomrle, vi ste. Da.